Sa kakvim emocijama si došao u Beograd 2002. godine? Došao sam sa emocijama, bio sam uplašen jako. Nisam znao šta me snašlo. Jer kad dođeš sa 18 godina u neki veliki grad gde ne znaš apsolutno nikoga, možeš da se osjećaš kao jedna uplašena malo kuća pokisla, od prilike. A sa druge strane, u meni je gorela želja da nešto se desi. Jer nekako od uvek sam imao neki vibe sa samim sobom da nešto mogu dalje da pružim ljudima, da ne ostanem na nivou nekog pevača koji peva u lokalu, ono, u nekom kafiću koga niko ne zna. Tako nekako. Se toga najviše plašio? Ne, nisam plašio toga. Plašio sam se samo nepoznatih stvari. Šta je bio najveći izazov tada kada ste došli u Beograd ovdje, kada ste počeli sa radom? Pa, bio je najveći izazov to što smo radili za 10 maraka. Prevedeno 10 eura. I tada je sve bilo drugačije. Došao sam prvo ja, pa je došao Marko sa mnom, pa je došao i Peđa na kraju. Ovo trojica koje smo sedeli ovdje večeras. Radili smo svašta nešto. Nismo imali gde da živimo jednostavno i iznajmljivali smo stan koji je tada koštao, ne znam, ono, nećem se više cene, ali znam da nam je bilo to mnogo kao heavy. A nigde ništa nije ni bilo nekih para. Onda smo imali jednog menadžera koji je to nama tada nešto nalazio. Onda smo mi vrlo, vrlo brzo ušli kao u gradske krugove, kao vidi ovi što su dobri klinci, super, ajde, i to se na kraju vrlo brzo popelo na 7 svirki nedeljno. I onda smo imali sve. U suštini, radili smo, spavali smo i cirkali smo, otprilike. Tako je, takav nam je bio negde život. Ono, završiš svirku, legneš, spavaš, ustaneš, ideš na svirku i non stop tako. I onda kad smo shvatili da trebamo, da ćemo propasti više od tog bačenja po gradu, onda smo skontali, pričali smo među sobom da nešto se ipak snimi. Kao, pa mogli bi kao nešto, ne bi snimili nešto, kao, možemo mi to. I onda nadalje sve istorija. Onda se snimalo, promašivalo, snimalo, padalo, pomišljali smo se, vratimo jednom momentu kući za Leskovac, jer naš nije bilo poente više postojati u Beogradu. Bilo je sve jako teško. Ono dođu ljudi kod mene, pitaju šta ima se jede, kažem ima žvake. Šta ima se pije, ima voda. To je bio taj neki moment koji nikad neću zaboraviti. Kao, aj, pakujemo stvari i ipak nismo mi za ovo, znaš. I onda smo se upoznali sa Brajom koji je napisao Bojim se tada to u tom momentu. I onda sam ja našao Za uvek tvoj. I onda sve je bilo drugačije. Ali do tada, to su godine, boga mi, je bilo onako struggling. Pre nego što ste došli ovde, vaše pesme su se puštale i baš kažem kolegi koliko hitova. Sad vremena idu vaše pesme, hit do hita. Pa eto, kao i što smo čekali ovo, mi smo tada čekićali i te albume da se dogode, ali nekako je bila druga atmosfera, drugo je bilo vreme, drugačije je bilo sve, drugačija energija, nije bila korona, nije bilo kočnica nekih, nego se samo radilo non stop i stalno se nešto stvaralo. A ono, neko kreativno stvaralaštvo da bi čovjek mogao da bude uspešan u svemu tome, mislim da definitivno mora biti rasterećen ili mnogo tužan. Tako da, to su te dve neke stvari koje čovjek mora kod sebe da posjeduje, ja gledam iz svog ugla, ali više volim da se stvara kad je neka sreća. Jer jednostavno se ta energija osjeti. Bez obzira što je tužna pesma, trebaš da imaš taj neki pobednički duh u sebi da bi mogao da pobediš sve svoje slomove, da napraviš nešto dobro. Zbog čega si danas srećan? Zbog svega. Srećan sam zbog ovoga, prvenstveno zbog čega smo se večeras ovde okupili i što konačno pokrećemo novi moment Tropico Benda, zapravo novi album i ovo je najava za novi album, što su pesme jako dobre i kvalitetne i što je sve nekako jako drugačije, lepše, šta znam. U odnosu na neki prethodni period života, nama je ovo sjajno. Ako se ne varam, posle 8 godina album, je li tako? Nisi izdavao album 8 godina, izdavao si singlove neke? Da, publikate se. Publika se uželela i rekao bi da, s obzirom na situaciju na estradi, vreme je da Tropico Band izdala. Apsolutno. Mislim, stvarno meni više bilo dosta priče, ali ja ne mogu sad ljudima pojedinačno da objašnjam šta se deša. Znate, ono, kad bi svakom govorio, ej, pa, znaš, milion stvari, kao što sad iskreno govorim. Tako da, čekali smo to, umeđu vremenu smo izdavali singlove koji su bili uspešni, neki manje, neki više. Napravit ćemo sublimaciju svega toga na albumu. Dakle, Odako ti je do mene, koja je nigde izdata pesma, koja je nastala 2016. godine, pa do današnjeg dana, to je nekih 7 pesama, to zajedno sa novim pesmama, imamo jedan album. Sad vraćam te na početak, kada ste došli ovde, da li ste obećali jedan drugom, ako uspemo, uradit ćemo to i to? Je li bilo tih priča? Pa ne, mi smo nekako,
kada smo došli imali smo neki osjećaj da to nešto treba da se desi. I malo pre sam ti pomenuo, trajalo je to dok mi nismo se skontali da, znaš, kao i da snimimo nešto, svi nešto rade u tom trenutku, radijski festival, festival u Herceg Novom, Sunčane skale. Tada je to bio moment kako čovek da se promoviše zapravo. I radio stanice koje su u tom trenutku to sve gurale i radile. Imali smo Pink Music i našu izdavačku kuću tada koja nas izdavala. Tako da, to je bio taj moment i bilo je jako teško. Bili smo dva puta poslednji na festivalima, ništa zapaženo, dok jednostavno nismo pronašli i utabali svoj put kojim trebamo da se krećemo. Dok zapravo narod nije prepoznao da to su oni one što skače ili oni što peva na tužne pesme, kod nas postoji jedna i druga strana. Tako da je to slučaj na ovom albumu. Čekaj, da li si od početka nosio kačket na glavi? Ne, imao sam kosu kao ludu i onda mi je to sve smetalo. Onda sam operisao krajnike i pošto sam bio u karantinu 25 dana, morao sam nešto da rešim sa kosom, pošto me nervirala, pa mi je otišla mašinica do ovde. I onda sam poslao mami tad MMS, pošto nije bilo ni WhatsAppa, ničega, rekao, ti si robijaš, molim te, pusti kosu. A meni celo život bila želja da se, u stvari, da se ošem kratko. I to je tad ostavio, ja sam šešire nosio šranije kad sam imao veliku kosu. Ali mi je sad ono postalo to sve deo mene, tako da nekako mi je lakše. Neću skidati šešir? Nikad se ne zna, možda i hoću u narednom albumu, planiram. Rekao bih da te nije bilo poslednje vreme, no se povukao, je to planski zbog albuma? Da, zbog albuma, zato što stvarno ne mogu da idem okolo naokolo i da pričam o tome kako, ne znam, idem u teretanu, zdravo živim, lepo se hranim i deca mi super. Generalno, mislim, mogu da pričam svaki dan, to me nije sporno, ali mi je nekako ovo malo veći povod da ipak približim ljudima sebe kroz ono kroz šta me poznajete, a ne kroz moj privatan život. Moja privatan život mogu da kačem na Instagramu svaki dan i da pričam svaki dan o tome, ali mislim iskreno da to nije, to je jako veliko gubljenje energije, a koga šta zanima, možda da pozovem da pitaš šta se dešava. Slažem se, deca su sad malo porasla i jel razumeju ovaj deo estrade? Oni razumeju od uvek ovaj deo estrade. Helena je bila i u areni, kada je imala svega 4 godine i na svim koncertima. Obe znaju da čime se ja bavim, tako da njima je to sve potpuno lagano, apsolutno. Svesne su nas. Dobro, jesi zaljubljen? Srećno, ispunjeno, emotivno. Možemo očekivati da staneš na Ludi kamen ponovo i da li bi to uradio? Ne znam šta bi ti odgovorio na to pitanje, stvarno. Što da ne? Sve zavisi od osjećaja i trenutka. Sve je u životu kako se osjećaš, definitivno, i sve je onako kako se namesti. Tako da ja se nigde ne žurim, uživam u životu trenutno i svemu što imam, što mi Bog dao, tako da polako. Tako treba ići kroz život, evo lepa poruka za kraj. Hvala ti puno i družimo se na promociji albuma. Hvala na razgovoru.